Pa ja sam vrlo malo, jučer imao prilike, jedna da kako ipak je to svečano, posle toga svečanost, svi dešavaju da čestitaju novi zaradnom predsjedniku. I razgovarali smo na 5 minuta, ja sam ga čak i pozvao da dođe u Pirot ovde, rekao da ćemo da se čujemo, a ovo što smo obećali, mislim, ovo, to je još u igri, da jedna veštačka terena sa veštačkom travom bi trebalo, bude sve kako treba, ove godine dođe u Pirot i to će biti velika stvar za razvoj pirotskog fudbala. Gde će biti, vidjet ćemo, ali će sigurno doći.